Cena posledica ruske pobede u Ukrajini za NATO biće veća od podrške Kijevu, izjavio je Jens Stoltenberg. Generalni sekretar Zapadne vojne alijanse dodao je na konferenciji za novinare u Briselu da će i cena koju će Evropa morati da plati ako Rusija ostvari sve ciljeve svoje specijalne operacije biti mnogo veća od cene koju plaća sada kroz podršku Ukrajini. Naglasio je da će članice Severoatlantske alijanse morati da još dugo nose ukrajinsko breme. Moja politička poruka je, bez obzira koliko sve dugo traje, moramo nastaviti da pružamo značajnu podršku onoliko dugo koliko je potrebno da Ukrajina opstane kao suverena i nezavisna zemlja. Stoltenberg je 18. juna istakao da bi snabdevanje Kijeva modernim naoružanjem omogućilo Ukrajini da povrati kontrolu nad Donbasom. Istovremeno je naglasio da NATO, iako nastavlja da pruža vojnu pomoć Kijevu, nije deo sukoba. Pozvao je države članice da nastave da budu spremne za dugotrajni sukob oko Ukrajine. Viši direktor za evropske poslove Saveta Bele kuće za nacionalnu bezbednost Amanda Slot izjavila je da se alijansa sprema da na samitu u Madridu, koji će biti održan od 29. do 30. juna, objavi svoj novi raspored snaga u Evropi. Istakla je da se geopolitički pejzaž značajno promenio od 2010. godine kada je usvojena prethodna šema rasporeda snaga NATO-a. Stoltenberg je rekao da će na madridskom samitu Rusija biti nazvana pretnjom miru i bezbednosti, a da će također biti saopšteno da ruska strana više nije partner NATO. Za Kinu će biti objavljeno da njeno jačanje predstavlja bezbednosni izazov za alijansu.